A o trenutnom stanju i planu rada tokom ljetnjih mjeseci u Narodnoj kuhinji ovog jutra razgovarat ćemo sa Bogdanom Krsmanovićem iz Narodne kuhinje. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Pa evo, za početak da nam kažete kakva je trenutna situacija u Narodnoj kuhinji. Pa moram da kažem da je jako dobro. Ja sam zadovoljan s obzirom da već evo treću godinu postojimo, funkcionišemo i da naši korisnici su zadovoljni i mi se trudimo da taj kvalitet održimo da bude konstantan, zahvaljujući opštini, zahvaljujući Megi. Svi nekako, eto, trudimo se da pružimo svoj maksimum i, hvala Bogu, to ide. Postoje te manjkavosti koje moramo da otklonimo i trebali bi. Ne može sve odjednom, ali činjenica, nadamo se da će to biti ubrzo. I s obzirom da se taj nekako broj ustalio korisnika koliko ih imamo, činjenica je jedna da, eto, zadovoljni su kvalitetom koji im dajemo, količinom, trudimo se svaki dan da kuvamo, da to bude sveže. Našli smo neki obostrani, što se kaže, interes i škola i opština i korisnici, tako da definitivno je za sada dobro. Nadam se da će biti bolje, kažem, ali činjenica je jedna, moramo da se trudimo i najvažnija stvar to je da imamo tu empatiju prema tim ljudima koji zaista žive onako na ivici, žive jako teško, mahom je to starija populacija i to su ljudi kojima stvarno treba pomoći i ja se uvek trudim da pružim svoj maksimum kako bi to bilo onako kako treba. Koliko korisnika trenutno imate? Pa znate šta, taj broj gravitira između 30 i 40. Možda bi bilo i više. Mi imamo tu i ljudi bolesni, imamo ljudi nepokretni. Ono što sam rekao malo pre, treba to malo pospešiti da imamo mogućnosti neke dostave, da imamo mogućnost nekih volontera koji mogu da im tu hranu donesu do kuće. Znate šta, mi imamo ljude koji nam dolaze recimo iz Palestine, imamo ljude koji dolaze sa vrh Jaza. Kad dođe ovaj period velikih vrućina, naša podela počinje u 12 sati. Stvarno jako nezgodno. To su stari ljudi i teško je njima da nose. Čak negde tamo su veći i porodice. Imamo negde gde je četvoro, gde je šestoro i tako dalje. Jedan čovek nam dolazi sa biciklom, znate. E sad je lepo kad on siđe od ozgo nizbrdo i tako dalje. Međutim, kad treba da se vrati, to je veliki problem. Ja često sa njim pričam šta, kako i valjalo bi kad bismo imali malo bolje uslove da to distribuiramo na pravi način. Nadam se kad se sve ovo završi u opštini, mi trebamo da imamo neki sastanak, da to pokušamo, da rešimo, da podignemo na malo viši nivo, mada ne mogu da kažem da i sada nije dobro. Jednostavno, opet ono što je jako bitan moment, to je da se trudimo da svaki dan bude to nekako različito, da bude dobro, da bude kvalitetno i to njima puno znači. Pokušavamo sad i ovaj raspust, znači koji traje, ne znati sami, 2,5 meseca u školi, da pokrijemo da nestane narodna kuhinja i to je nešto što je jako značajno. Kako se korisnici prijavljuju za usluge Narodne kuhinje? Pa znate šta, oni to rade preko Centra za socijalni rad. I stvarno postoje tu neki kriterijum, vidim kroz te njihove papire koje oni vade. Međutim, da vam kažem, nemate potrebe tu sad nešto puno da eksperimentišete, vidite po njima. Znate, to je neka populacija ljudi koji stvarno, znate, žive na ivici. I jednostavno, kažem, možda bi ih bilo i više. Ne sumnjam da su ti kriterijumi onakvi baš kakvi trebaju da budu, mada u suštini mi nismo nikoga vratili, niti hoćemo da vratimo. Jednostavno, uvek tu ima mogućnosti da se nekome doda, pa do momenta dok se ti papiri ne srede, tu su i samohrane majke, tu su ljudi koji su bolesni, ljudi koji žive sa minimalnim izvorima prihoda. Tako da jednostavno trudimo se da to bude maksimalno onako korektno i da jednostavno se tu osete da to pripada njima i da to nije sramota, nego je samo to jedna pomoć da pokušaju da prevaziđu taj problem koji je jako veliki. Kako se Narodna kuhinja prilagođava da bi bolje zadovoljila potrebe korisnika? Pa eto, u priči, znate, ja sam obično često tamo na liniji podeli kad nema dece. Ja pričam, mi živimo kao jedna porodica i ja recimo kažem, sad ćemo imati renoviranje restorana školskog. I eto, u dogovoru sa menadžmentom škole, koji je vrlo korektan, moram da kažem, i mi se trudimo zaista da budemo tu maksimalni, pokušat ćemo da ih dovedemo da budu tu zajedno sa nama, a u priči često ja pitam šta bi mogli da dodamo. Moram da kažem da postoji dosta ljudi koji nam pomognu dajući neke donacije. Znate, ne uzimamo hranu, to je jako specifično iz razloga toplo je vreme,
vreme i moramo da budemo jako oprezni, ali nešto što stigne zapakovano, tipa jogurt, ne znam, neki drugi proizvodi zatvoreni, normalno hermetički i tako dalje, to uvek preuzimamo i damo momentu kada možemo ili kad postoji onaj period možda od dva dana, subotom, nedeljom ne radimo, pa da to njima prespojimo da mogu jednostavno da ta dva dana pokriju i da do sljedećeg puta dokle budu dolazili za svoj obrok. Vjerujem da u razgovorima sa korisnicima dobijate i povratne informacije, pa kakve su one? Pa jako lepe, znate. Lepo je kad vam neko kaže ovo je bilo dobro, jeli smo fino i tako dalje. Ja obično volim, znate, kad oni sednu, to je deo ovamo restorana koji još uvek nije u upotrebi i onda tako pričamo svemu šta bi voleli da jedu. Onda se neko seti nekog jela tamo iz mladosti, pa ne znam, neko kaže ja kad sam bio na nekom putovanju, probao sam i tako dalje. A nije to sad nešto sada da izvoljevaju posebno, nego eto, sete se nečega, ja kažem dobro, evo, zabeležit ćemo pa ćemo probati jedan dan da to napravimo i da bude onako kako treba. Jedan čika se izjasnio skoro kad smo imali ovaj problem vezano, kaže nisam dobio kolač. Ja kažem evo sad ćemo da organizujemo jedan kurs ili jedno druženje, pošto postoji ovo udruženje žena i postoje neke žene koje nam se javljaju, koje bi došle recimo da pomogu, da volontiraju. Mi imamo učenike, znate, i ti učenici su aktivno uključeni u proces kuvanja i nismo do sada tražili volontere, međutim, ovo je jako interesantno kad vam se neko ponudi da napravi neki kolač, pitu, ne znam ni ja, palačinke, sad nije ni važno šta, ali u suštini postoji ta želja i volja i jednostavno, eto, rekao sam, potrudit ćemo se sada kada deca odu na raspust, da dovedemo nekoga i da taj deo pokrijemo. Voće dobijaju svake nedelje, ja se trudim da to bude obično ponedeljkom ili utorkom, tako da činjenica uvek to nešto bude pokriveno onako kako smo se i dogovorili u početnoj fazi. Koliko obroka dnevno ili nedeljno podijelite? Pa znate šta, kao što sam i rekao malo pre, znači to je negde između 30 i 40, znači 210, 230, 250, zavisno od dela kako oni dolaze. Znate, desi mi se neki put recimo da ih nema. Pešestina ne dođe, možda i 10. A šta da radim sada kad znam da je vruće, kad znam kako je njihovo zdravstveno stanje, kad znam recimo da neke majke koje žive kao samohrane rade, ne mogu da stignu, pa ne dođu danas, dođu sutra i tako dalje. Ali u stvari kompenzujemo to sve što možemo i ono što ostane uvek ja dodam sutra dan, tako da u suštini se sve potroši. Taj broj obroka koji sam rekao gravitira još uvek, međutim ne kažem da bi možda bilo i više. I evo sad neki apel koji postoji, a to je ako budemo mi u mogućnosti sad kad budemo radili ovo renoviranje, da napravimo malo veći obim što se tiče jela, pokušat ćemo znači i da neke ljude koji možda sada ne mogu da dođu, da nađemo i to dostavno vozilo i da jednostavno i njima pružimo taj ugođaj kvalitetnog i dobrog jela. A sa kojim izazovima se najčešće susrećete u svakodnevnom radu? Pa da vam kažem, ja nemam sad nekih izazova posebnih da bih u suštini se požalio da nešto mi fali ili da ne znam, uvijek je to nešto lepo, znate. Taj izazov, ono što sam malo pre rekao, to je da vas neko pohvali ili neko da kaže, znate, ovo je bilo odlično. Bilo je u onom periodu kad smo imali onaj prekid, malo se bilo zateglo, znate i sami, bilo je nešto turbulentno u opštini i neću sad da govorim o tome, nije to moj fakt. Ali činjenica je jedna, čovjek mi je rekao, a mi ćemo biti gladni, znate, to je baš onako bilo tužno, ali smo i to prevazišli i rekao sam, evo, dok sam ja tu, ja ću se truditi da damo maksimum, da se to više ne desi, a što se tiče drugih stvari, ne mogu da kažem, sve je maksimalno korektno, svakog ponedeljka dobijamo trebovanje onako kako poručimo, svaki dan imamo različitu vrstu jela i različitu vrstu mesa, nikada nismo ponovili nešto da damo više puta, nego sve to ide onako sukcesivno deo po deo i kažem, možda bi trebalo kuvati po dva jela i dati možda i neki put nešto više, ali činjenica za sad je tako. I nadam se sad kad se sve to bude ovako posložilo i kad mi budemo dostigli taj neki nivo da možemo da uradimo mnogo više, potrudit ćemo se da to bude onako kako treba.
Kako ocjenjujete utjecaj narodne kuhinje na lokalnu zajednicu? Pa da vam kažem, srećan sam iz razloga što postoji ta empatija. I verujte mi, mnogo znači kada vidite nekoga da dođe i da kaže evo ja ovo poklanjam, ja ovo dajem, znači neko se setio. Verujte mi, Budva je bogata opština, ali je tužno da imamo toliki broj ljudi. Šta ćemo, tako je kako jeste, ali ih nismo ostavili, što je jako bitan moment. Znači, mi smo ti koji smo se pobrinuli, da, uključujući od opštine pa na dole, da im pružimo taj ugođaj da mogu da se osjećaju onako sigurnim, da neko postoji ko brine o njima. Ja opet kažem, može bolje i može više i nadam se da će biti više, ali sigurno je ovo lepa jedna činjenica. Ja sam često u kontaktu sa udruženjem žena Bara, koji imaju preko 250 korisnika. Također, otac Miomir u Narodnoj kuhinji u Podgorici, 330 korisnika. I moram da kažem da i oni se jako trude. I nisu to neki uslovi za koje možeš da kažeš naš to je dobro i lako je njima i tako dalje. Mnogo im je teže nego nama. I mi smo zaista to doveli do savršenstva. Svako je jelo spakovano onako vrlo korektno, salata također, hleb i tako dalje. Ali je bitan ovaj drugi moment da ta empatija postoji. I čak inicijativa, ja to stalno ponavljam i to sam siguran da je to tako, potekla od gospodina bivšeg gradonačelnika Bata Carevića. Što je značajno je da neko sa vrha opštine kao domaćin je se pobrinuo da te ljude zbrine i ja znam da ih ima i više, ali za sada je tako. I jednostavno se radujem uvek svakoj donaciji koje dođe. Znači da taj neko uvek čuje ovako kako mi pričamo ili vidi nekog svog možda komšiju koji živi tamo, pa jednostavno se potrudi da mu pruži neki bolji ugođaj ili nešto bolje od uslova za život. Volonteri koji su zainteresovani za rad kod nas, kod vas, da li mogu da vam se jave tipa da, ne znam, imaju to dostavno vozilo kako bi mogli da dostavljaju korisnicima koji su udaljeni? Kojim danima mogu oni da vam se jave? Da vam kažem, od ponedeljka do petka svaki dan od 9 do 1. Uvek neko može da dođe. Ono što sam rekao malo pre, lepo je da dođe neko ko voli nešto da skuva, da napravi, da bude sa nama, da se druži. Mi smo sada stavili, samo imamo jednog profesora i jedno dete koje pomaže. U svakom slučaju svako je dobro došao i sve nešto novo što napravimo uvek će biti lepo kako za nas, tako i za korisnike, tako da u suštini svako ko ima vremena, ko ima mogućnosti, ko hoće, ko ima želju i dobru volju, neka dođe da se družimo, neće biti na odmet u svakom slučaju, tako da bit će jako lepo i korisno. Evo, sada slijedi ljetni period i ljetnja turistička sezona. Kakav je plan rada? Pa isto nastavljamo i dalje. Mi ne prekidamo ništa. Deca nam se raspuštaju sada u petak. Mi od ponedeljka počinjemo, kažem vam, u skraćenom obimu. To je znači jedan profesor i jedan volonter ili učenik koji će biti tu da pomogne u tom delu podele ili pripreme hrane. Tako da će to trajati negde do 1. septembra i definitivno onda počinju naši učenici. Onda se oni aktivno uključuju u proces. Tako da u suštini mi nemamo taj prekid. Nećemo dozvoliti da to stane. Ide onako kako smo mi zamislili, kakav je plan i program. Ono što sam rekao malo pre, to je da ćemo se truditi, znači da bude što bolje, da budemo nekako što kreativniji i da jednostavno sa našim korisnicima živimo i dalje kao porodica. Kakve su planovi za budućnost? Pa ono što sam rekao, potrebno nam je i dostavno vozilo, potrebno nam je i malo tehnike da uključimo u kuhinju da bismo bili brži, da bismo bili efikasniji. Možda da damo i dva jela, definitivno. Imamo periode postova. Imamo periode kada dolaze neki ljudi koji imaju i dijabetes, imaju raznorazne bolesti, pa morate nešto da skuvate, ne da bude jako, ne da bude začinjeno, da to bude lagano, da se prilagodite onome što njima treba. Tako da možda bi nam malo trebalo tu pomoći, ali se nadam vrlo brzo, imamo obećanje od opštine da će nam opština pomoći, da ćemo malo osavremeniti našu kuhinju, da će od sad 15. početi renoviranje restorana,
da ćemo napraviti taj deo da možemo da ih pozovemo. To je Patrijarh uradio u Srbiji, bilo je jako lepo i jako lep odziv. I moj kolega Raša Pavlović, poznati kuvar, skoro smo se čuli i on prati moj rad, ja njegov. On je bio na Kosovu, bio je možda 15-20 dana i rekao mi je, surovo je, ali kaže, znaš šta, uopšte nisam osetio umor, jer je bilo jako lepo i stvarno čoveku to daje neku satisfakciju kada može da pomogne nekome, a mi kuvari imamo tu sreću da pomognemo na najbolji mogući način, a to je da damo dobru hranu, kvalitetnu hranu s kojom će neko biti zadovoljan. Tačno, Bogdane, nadamo se da ćete uspjeti da realizujete sve ove projekte i da proširite i poboljšate usluge koje pružate. Pa, Anđela, trudit ćemo se. Hvala vašoj medijskoj kući što nas pratite. Hvala vam što nam dajete podršku i što evo ovako može ovo da izađe u etar. Uvek se neko javi nov, uvek nešto dobijemo posle ove emisije i svake koje smo imali. I ja bih voleo da nam dođete jedan dan u školu ili u toku leta ili u toku jeseni kad počne škola, pa da napravimo jednu zajedničku emisiju. Nažalost, radili smo nešto sa televizijom Vijesti, oni su se najavili da će opet da dođu. Imamo taj moment da nam se postide korisnici, da im nije baš prijatno i ugodno, ali će neko sigurno ispred njih govoriti, tako da eto, čujemo i njihovo mišljenje, ne moram samo ja to da budem u svakom slučaju. Vrlo rado ćemo doći. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vam u svakom slučaju. Hvala.